Ja ne mogu da vam iskažem zadovoljstvo što smo ovde sa vama. Veoma sam uzbuđena zato što je naša misija da naša deca budu uvek i svuda vidljivija, da budu integrisana u socijalni miliju u kojem žive i ono što mi radimo u stvari jeste to da sve što možemo pokažemo sredini i da deca budu prihvaćena onako kako apsolutno zaslužuju. Velika je čast stvarno, mi smo negde 17 radova poslali, znači svi koji su mogli da bilo šta pišu, su pisali i tri rada u jednom zborniku, to je velika, velika čast. Hvala, živiju i to je sa moje strane.